Dobrodošli nazad na naš kanal, mi smo Mačke iz Bačke, vi ste vi, a danas ćemo da napravimo tri jesenje poslastice na tri načina. Baka će da nam pravi... Šah tortu. Šah tortu. Staru šah tortu, bakinu. Krem tortu. Mama će da nam napravi kuglov sa bundevom. I čokoladom. Čisto malo ono, eto. Čokoladu za ukus, a bundevu za jesenje. Za temu. A ja ću da nam napravim monkey bread sa jabukom. Ja se radujem. Kao majmunske hlepčiće. Tako? Tako se zove, majmunski hlepčić. Sa jabukom i cimetom. Probam. Probat ćeš, vidjet ćeš ako ti se svidi. Mislim da će ti se svijeti. Dobro. Ajde. Počinjemo... Kaj je uvijek od bake? Poljubca. Ja pravim patišmanj od 7 jaja. 7 belanaca mutimo i dodajemo. 7 gačkova šećera. Kada umutiš, ja ne znam na taj baš. Pa sam uzela asistenta. Ne stavljaš u belanca malo soli ili nešto? Ja ne. Dobro. Ko je pre neki dan osolio pa im bile još nokne slane. Nisu bile slatke. Ne znam da sam. Nemam povjerenja u mikser. Dodala sam 7 kašika šećera i sad svi 7 žumanaca. Jedno po jedno? Pa jedno po jedno. Čekaj da polako uključim mikser. Ajde uključim. Jako mi brzo radi. Šta sad radim? Sad treba brašno. To ćemo na ruči. Ručno, da, da. On je toliko jak i brz da se ja prosto... Evo ga. Neće spasti, ne brini. E sad 7 kašika brašna. Ubo, ajde miješaj da ja mećem. Ajde. Da to bude brzo. Jednu sam stavila. Dve. 3. Što će reći? Kao svaka torta, je li tako? Pa najobičnije torta, da. Sad podelimo na pola. U pola metem tako da budu kocke. U pola staviš kakao, da bude crno. Da. Brown. Ja bi da postignem bravo boju. Da, dobro. Evo ga. Tako, ja ću da podmožem, a ti ovaj... A da, čekaš. Da, ja čekam da ti podmeš i dam ti polovinu. I u polovinu mesem onda ovde kakao. Da bude bravo. Tu što se spoji na sredi... To će biti malo šareno. Biće baš interesant. Jeste. A vi ste to, kako si ti to radila nekad? E, da ti kažem, ovde smo ovako metli vrarječ ovde. Dobro. Gledaj tu, vidiš? E, tako smo. A rekla si da ste i kukurzovinu stavljali. I kukurzovinu, da, još bolje. Nisam tela da kažem kukurzovinu, ja rekla valječ. I šta onda ti? Pa odvojimo. Znaš, ovo se malo digni, onda u onoj polovini žuto obrao. U jednoj tepsiji peku dve piškote kao različite boje, a ja volim ono kad je malo melirano, kad se spoji na sredini. A sad može, onaj ko ima, može da stavi onaj metalni graničnik. A i ne mora. Ne fali ništa, ni ovako. Ovi biskviti će ostati prilično odvojeni jedan od drugog. Može od folije da se napravi. Pa da. Onda smo, ali nismo imali, imali smo ne peko papir, nego neki, kako zbog? Masni papir. Masni papir, da. E onda smo pravili od masnog papira krug i stavili sredo. Kao sad jedan peko da zavrne. I samo će se ovaj, pošto je jako živahan, odmotati. Ona se lijepo zamoti i ostao. I onda smo ovde žuto, ovde bra. Ajde. E sad ću vidi. Tebi kašiku, a ja ću sipati polovinu otprilike. Sipaj. E sad, ako to bude polovina, nek ja živim 100 godina. Ajde, samo to sipaj polovinu. Znači, šta će mi kašika vajati? Pa da poravniš, sine. Uzet ću špatulu. E, a meni treba špatula da mešam. Bravo. Ajde sad kaži, je li pola? Nije. Nije.
bit će više brown. A sada? Sad je prilike pola. Boga mi, evo daću ti još. Ajde. Pa sad kako ispadne. A ovde je to jako. Šta? Mnogo. Mnogo? Nije mnogo, ja stavim Čekaj. Dve kašike. Stvarno? Da. Pa onda ću ja kašiku. Da se ne stidim. Evo cijelu kašiku sam stavila. Ja mislim da je ovo dosta. Nije. Da bude malo brownski je treba još. Jel da da treba još? Hm? Treba. Da. Treba. Ajde još pa. Treba još i. Baš bogato je sad to radila. A Renu, ja sam ugrijala na 200, pošto ti se pečeš na 200. Da. Je li to u redu? Jeste. Dobro. I peče se dok ne bude pečena. Peče se 15 do 20 minuta, u zavisnosti od vremena. Ti sve znaš na minute, a ja pa sve... Pa znam, to su piškote koje, rolati koji se peku stalno. Da. Baš se lijepo utukla. Pogledaj. Mm. Taj tvoj mikser. Treba pola-pola. Šta? Da bude pola brown, pola da. Žuto. Da, pa dobro. Znači može ili ovako u velikoj tepsiji da se peče ili u maloj tepsiji, pa u istoj, u dva put istoj maloj tepsiji. Da budu dva ista rolata, dva ista patišpanja. Da. Tako? Može. Bože, neće se ni izmešati. Pa neće. Izmešat će se tokom pečenja malo. Neće mnogo. E, divno. Sad se nosi u lirnu na 15 minuta. 15 minuta će biti gotovo. Dobro. I onda nastavljamo da pravimo. Sine, je li to pečeno? Jeste. Evo e, da. Fino, fino. Sad ćemo ga izvaditi. Nije se pomešalo. Divno. Savršeno. Šta sad mu radimo? Ništa, moramo da se hladi, sine. Ne može Dobro. Ništa radi frali. Osim da se hladi, mažemo ga posle pekmezom i spajamo. Dobro? Važi, važi. A sad nek se ohladi. Malo. Malo, mora da se ohladi. Dobro. Lijepo nam se patišpanj ispekao. I prohladio. I prohladio, odvajamo ga. Mada će se on lako odvojiti. I prevrćemo, ne mi, nego ja. Dobro. Prevrnem ga i mažemo. Ovaj ćeš brown prvi. Dobro. Da. Lijepo ću ga namazati pekmezom. Pošto sam ja jako lepo ovaj namazala. Ovo je mamin pekmez, jao što je lijep. Jako lijepo namazala, onda se lijepo odvaj. Još malo tu dodaj pekmez. Kod nje sve malo, sve onako šok. Češ još? Ja bi, a sad, tvoj kolač. Kako sam ti sad uprkos? Ja mislim dosta, da ne curi. Popravljaj. Evo ti pomaži. Da, evo da. Ti pa popravljaj gdje god hoćeš i kako god hoćeš. Tu. I to je dobro. I sad samo prevrnemo i isto to. Ali stavi ovu rezanu na rezanu. Rezanu na rezanu. Evo ga, rezanu na rezanu. I sad oštrim nožem sečemo kocki. Hoćeš malo da sačekaš, da se upije ili ćeš odmah da sečeš? Ja bi sekla. Dobro. Hoćeš mali nož, ti više voliš malo. Da, oni su kanda i oštriji. E da vidim, divno. Vidiš kako? Sine, da te mama nauči seći kocki, a mama će presecati. Ajde. Pa jes, hoćeš s ovim da presecaš, pa ćemo onda ovako preseći i gotovo. Misliš? Je li taj bolji? Pa još dosti. I onda te kockice čekaju da mi napravimo fil, je li tako? Fil napravimo, da. I to krem, žuti fil, je li tako? Žuti, jeste. Žuti, kao sa krempitom. Samo ređi. Ređi, da.
Ja, ovo Tijena vidi što su lijepi. Pogledaj. Baš dobro izgledaju. To nije gotovo tako. Baš dobro, kao da već može da se jede. Može, probaj. Kako ne može? Neka noko duša, što bi rekli. Jel da? Savršeno. Šta kaže baka? Savršeno. Baš je lijepo. Jel da? Baš, baš. Ja bih sad čekala s ovim popreko sečenjem dok ne napravimo fil. Dobro, malo jer malo curi, a tako da malo da se ono upije i odstoji, a mi ćemo da pravimo fil, jel može? Može. Pravimo fil, da. Mleko, ali mi ostavim malo za žumanca. Šta radimo? Ovdje metem 4 gaške šećera. Dobro. A ti tu meteš mleko, ali meni ostavim malo ovdje. Dobro. Znači, kad mleko provri, hoćeš staviti brašno tu? Da, sam da umutim ovaj žumaca. Dobro, i onda brašno. Što će reći, pravimo poslastičarski krem. Da, da. Žumanca, šećer, brašno, ovdje mlijeko da provri i onda ovo zakuvamo u mlijeko i mešamo, je tako? Da. Dobro. Ja ću... Kao za krempicu samo reći. Bliž, bis, e, co ti mi treba? To, to je. Eto. To je 4 gaške brašna. Češ da ja mišam? Da. 2. 3. Možda malo mlijeka? Malo mlijeka. 4. Još malo. Sad kad probić zakuvamo. Sad stavljamo ovo da vri. Da. Zakuvam žumanca u mlijeko. I dobro mešam da se skuvam. Divno sladak, savršeno slatko. Ćemo ga cediti posle? Ne. Skinula. E sad ono možete kloniti pa da radimo. E šta sad radimo? Procedi to grožđe. Procedim grožđe, da. To je najlakše. Koliko dugo stavili? Grožđe znači smo stavili u toplu vodu, pošto trebalo bi da stoji u rumu preko noći. A nije stajalo preko noći, nego sad jedno dva sata. Pa je stajalo u... U rum. Toploj vodi i rumu, nije čist rum. Pošto bi mu bilo malo jako. I šta ćeš sad raditi? E sad baka, pa, pađe ovako. I tu na dno meti mi jednu kašiku. Krema. Krema. Dobro. Čekaj, malo više ti treba krema. Nemoj, treba će nam dosta. Nikad trošiti. Dobro. I šta e sad gledaj ovako. Ovako. Ako je dole brown, onda mećemo brown skroz ovako. Ređeš u krug. Bravo, pa sve kocki. Da napunim, da. Dobro. Napunim puno dno, ali dole brown, zapamtite. A onda ćemo brown žuto. Znači stalno ređemo da je brown dole. Da, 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 da. Evo sad još jedan red, tako da će biti jedno tri reda. Nemoj što ja se ovog sećam. Kolač. Da, da je stajalo u zelenoj činiji. Tijena nema zelenu činiju, pa je bela činija. Evo, ovako sad to preliješ. Ali inače treba da je u ovoj... U zelenoj činiji. Jeste, dubokoj zelenoj činiji. I onda se ovako ređa. I onda se jede kašikom. Kad god prođeš, a ti uzmeš malo. Dobro ga natopi ovaj kraj. Evo, sveću. E tako. I onda metemo odgore grožđe. Odgore su grožđe. Da, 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 da. Samo je bilo zeleno, znači nije na nogici, sve drugo isto. Mama i sama sam radila, sad imam dobrog asistenta. A od koga ste dobila ovaj recept? Ako znam, sine, rekla sam ti da sam pravila, bila sam jako mlada sa tom mojom ujnom. E, to znam da si spominjala nekog od koga, s kim si ti to radila. Kako moju sam to spominjala. E sad opet, ceo red. Brown, dole. Napunimo.
I kako ste, za koju ste vi to prigodu? Znam da si mi nešto pričala, da je to bila neka prigoda kad ste vas dve to radili. Znaš šta, u to vreme kad sam ja bila mlada, malo je bilo studenta. E pa sad njeno prav sin je studirao i ona je, ta moja ujna je, to čija je čerka sad, tvoja profesorka bila. Htela da ovaj obraduje? Da, dočekao Milojko pa da se napravi. I onda smo nas, gde to sam ja nju, kod nje prvi put videla onda. Jel da? I onda ste vas gde to pravile? Da. I se on obradovao, je li volao? Pa, Bože moj, došao kod tetke u gosti, a tetka mu pravila tortu. Tortu, da. I sad opet to meteš. Ali još ovde, da. Malo je avačinija široka, ali... Dobro. Ja sam imala tačno činio. E sad još jedno mi onda ostavi za gore. Ti si imala tačno činio, Tijana. Moje neto. Tapa, Tijana. Malo je veća. Dobro, nema veze. I sad još jedan sloj. I još jedan sloj. I onda od ona četiri belanca, kad se to ohladi, napravim šneh, da. I od gore. Od gore, da. E, to, tog se šneha ne sećam, ali ovog se sećam. Šta je ti grožđe? Hoću, još kako. Ne može bez grožđe. Jo, ti si kupila neko bogami grožđe, sine. Pa tako bilo, nije bilo drugo. Ti si našla to? Ja više volim ono normalno, ali... Kad nije bilo što se da radi. E sad, napunimo to. Ako ne, malo ga naređe, poređe, pošto je malo velika činija. Ma, možda smo mogli sa 8 jaja, ja? Ne treba. Ne treba. Ko što će reći, morate da probate, da nađete činiju i da probate od koliko jaja rolati, sve koliko vam treba, da bi sve da. Bilo. I tamo je Unja onda, ja udoće Milojko, on studira. Znaš ti šta je to bilo? I onda smo nas dve pravile tu tortu. Eto. I ona ogrizi na koje se ti sećaš. Da bi podijelile, što je moralo onda ogrizina pa taj papir. I onda polode, polode. Onda ona jadna išla, tražila ogrizinu čistu. Čekaj, čekaj. Ovdje sad, pošto nismo baš imali do kraja, puno ovaj... Će nam otići ovoga. Puno će otići, ali ne veze, imat ćemo šne od gore, pa će šne to pokriti. Da, da, da. Sve se to da srediti, s malo dobre volje. A ovo je važno da je malo ređi fil da bi se da. Natopili ovaj patišpanj i da bi bio mekan, jel tako? Tako je, da. I ona kad stoji jedno, dva dana, on se lepo sjeća. Ali pošto vi to niste dočekali, da, nikad. Da, nego... To se pojelo u vruće. Dobro kažeš. To nije moglo da se sačeka, ni slučajno. Svi se sećaju, to je tvoje torte, kao što si vidio. Gdje je dušica našla da se seti? Ja, tetka, srećate se tetkanu, kad smo jeli kašikom onu tortu. Ja rekao, duška, ti dađa to, sad se setiš. Svi se sećaju. Tamo napunimo je kad ti si to zvala rum torta, zato što su te grožđice bile u rumu, pa smo ih onda zvali rum torta, mada to nije ona rum punč šarena i nju si pravila i one kocke šarene si pravila od ruma. E, to jeste. E, i ovo. Šta sve nisam pravila, da Bog zna. Ne, za nekog ko ne voli slatko, dosta si ti to svega pravio. Hoćemo sad belanca. E sad, ali... Ili da ovo sačekalo da se ohladi. Mora da se ohladi, jer belance treba da idu na ladnu. E, dobro. A ne onda na, ona će pauza sad... da se hladi torta. Da, i onda belanca. Ohladila se, divno je stajalo, hladno. E sad samo ovako napravi šne od gore. Ja mislim da već može šećer ići. Sad ćeš da budu da šećer? Pa da, četiri kaške, pa opet da utučem, ali to se mora u nešto metalno, lako se kuva, ne možete kuvati u ovoj plastici. I treba se kuva dok ga mutiš ili? Pa, ne, dok ga umutim, pa onda još malo. Onda da se kuva, onda ćemo ga prebaciti. Možemo ga prebaciti. On gotov sa deto moja, ha? Ljubice. Ili stoji kad okreneš?
stoji. Kuvamo ga na pari. On je skoro gotov. Koliko dugo treba za kuva? 2-3 minuta. Ja i minuti, ne idemo. Dok se ne skuva. Da, on se skuvao sad, evo ga, gotov je. I baka ga metuje na tortu. Dobro? Još je topal. Znaš kako ovo ide, kao, tako kao da je bomba eksplodirala, znaš? Šta? Kao da je vrhovi, kao pravi snežne vrhove. Pravi snežne vrhove. Evo, aha, ovo su ti snegovi Kilimandžara. Aha, znači pre, a vi ste to zvali kao da je bomba eksplodirala? Ne, mi smo to rekli, baš ti je uspjela. Aha. A ovo ti je sad, ja kažem, ovo su ti snegovi Kilimandžara. Evo. Jako lijepo. Jel dobro izgleda? Da. Hoćeš ovdje još malo da vam to nakloniš? Da, da, da gurnem sve te snegove Kilimandžara. Izgleda fantastično, ja jako jedva čekam da probam. Ne uglavnom da nam ovo nisi pravila. Ili sebe ja bar ne sećam? Nisam ni pravila. Što starija sve gora. To su ti snegovi Kilimandžara. Prelepo. Sad samo da je Gregori pek tu. I sve bi bilo gotovo. Nisam ja sve završila. Treba sad da stavimo da se hladi ili... Pa ne mora, može dok se sve proba, ono će se već prohladiti. Super. Da. Šta više govori jesen od bundeve. Tako da ćemo mi danas napraviti jedan kuglov sa bundevom. Ovo je vrlo jednostavan recept. Ja sad već koji put pravim najjednostavnije od mame i od Tijane. Bukvalno je onaj princip pomešate suve, pomešate vlažne, pomešate sve zajedno i jedino što je velika razlika je modla za kuglov koja će mu dati lep oblik. Rekli smo da je kuglov jedan od prvih modeliranih kolača i vrlo brzo smo gotovi. Po dobrom običaju ćemo sve prvo zajedno prosajati. Znači ovdje u cetku ide sve zajedno. Brašno, šećer i njega ćemo prosejati. Ovdje je kombinacija praška za pecivo i sode bikarbone i malo soli. I ono, pošto je jesen i bundeva, moraju i začini za bundevu, znači malo džumbira i malo više cimeta. Možete dodati začine koje vi volite za bundevu, može i muskatni oroščić ili karamfilić, sve lepo ide. Ja sam se opredelila za ova dva najklasičnija. Ovo ćemo sad prosejati i suvi sastojci su nam spremni. E sad, pire od bundeve. Ja sam bundevu iseckala na kockice, ispekla, ohladila i sad možete je ili štapnim mikserom upirati ili je ovako kroz istu ovu cetku, kroz samo protisnuti, da bude taj pire gladak i onako lep, da bi ceo kolač bio lepši. U principu smo mogli dodati i ovako celu ovu bundevu, samo izgnječenu viljuškom, ali na ovaj način ćemo dobiti finiju strukturu, lepši kolač. E sad kad smo se dogovarali, dok ja ovo radim, pošto ovo nije nešto baš zanimljiv deo, dok smo se dogovarale kao šta će koja praviti kao omiljeni jesenji kolač, ja sam rekla da ću ja kuglov, pa je Tijana pitala otkud to da ti je kuglov nešto omiljeni jesenji kolač. Rekao, zato što njega uvek ga vežem za Karlovce i za Grožđebal. Godinama dok su deca bila mlađa, mi smo svake godine početkom jeseni kad je Grožđebal išli u Karlovce na Grožđebal, a pre sve te posete, uveče tu bude i muzika i tako, prvo smo išli kod naših dragih kolega Funkova, kod Fuleta i Maje. I Maja je uvek pravila kuglov. I već neku treću, četvrtu godinu kad smo išli, deca su onako rekla, idemo na Grožđebal, ali prvo kod Maje na kuglov. Tako da meni jesen, to mi je onako Grožđebal, Karlovci, Funkovi, kuglov. I zato sad evo i ja pravim kuglov, ne kao Maja,
Maja ne da recept. Čuva ljubomorno. A ovaj, ja ću ovaj sa bundevom. Kuglova, kao što znate, pričali smo kad smo pravili prošle godine, ove godine, ali za Svetog Trivuna, za zaštitnika vinogradara. Njih ima raznih, osnova je uvek ista. Ovaj put neće biti kvasno testo, to je najklasičniji kuglov, tad smo pravili carski, sa sve kvasnim testom. Ovo je sad testo sa praškom za pecivo i sodom bikarbonom, pa ne mora da se čeka da kisne i sve ostalo, odmah se peče, tako da je brža varijanta. A bukvalno brašno jaja i onda razni aromatični delovi koji idu u kuglov i koji mu daju teksturu i strukturu i ukus i sve ostalo. Naš će, kažem, ove godine, ovaj put biti sa bundevom jer je jesen, a da ne bude baš samo čista bundeva, pošto smo nešto se ovaj put, sve su nam nekako beli kolači, onda ćemo u deo testa dodati i kakao, pa će biti onako i šaran, nešto kao mramorni ovaj kuglov, to je onako sledeći najpoznatiji, najpravljeniji je taj mermerni ili mramorni. E, ovo je neka varijanta njega, ali ne na standardnom vanila testu, nego na ovom testu sa bundevom. Evo ga, završili smo naše pasiranje bundeve. Ovo malo što je ostalo, to su vlakna koja ćemo ostaviti. A ovo ćemo prebaciti ovde. I sada nam u ovaj ovde pire, ako imate gotov da kupite ono što se zove pire od bundeve, nezaslađen, bez dodataka i sve ostalo, može njega. Normalno. Nema. Ja koliko znam, nema. Možda neko zna da ima, pa nam javite. Obavezno nam javite, ja bi baš bila jako srećna. Da ne mora mama uvijek da pravi pire od bundeve. Dodat ćemo. Sve sad dodala, ne kuram nikad ja. Dodat ćemo u ovu smešu dva jajeta. I sad, iako to spada u suve sastojke, ovde ćemo staviti i naš brown šećer. Šećer, malo ulja. Ulje je ono koje svakom kolaču daje dugačku svežinu. Kad stavite ulje, onda ste nekako sigurni da imate kolač koji je i posle 2-3 dana svež. Ja nešto lično ne volim, mnogo više volim da stavim rastopljeni puter, ali ovaj put recept je takav da ćemo ispoštovati i ulje i stavit ću buttermilk, mlaćenicu na našem jeziku. Još jednu stvar koju kod nas nemate da kupite ili opet ima negde gde mi ne znamo da je ima. Ali se zato vrlo lako pravi. Kako ono napraviš? Staviš u mlijeko, kašiku? Malo isceđenog limuna. Ni ne merim, iskreno stavim nekad malo više, nekad malo manje. A ove, neki tvrde da može kiselo mlijeko, da je kiselo mlijeko isto to, ili čak naš jogurt da je isto to. Svaki put kad ja napravim buttermilk, mnogo bude komentara, isto je kiselo mlijeko ili isto je jogurt. Nije isto, ali sve gde sam koristila je moglo da se zameni zapravo. To sam tako kažem, da. Isto nije, a da li može da se zameni, da li menja teksturu kolača. Ja ne pravim nešto mnogo i često takve kolače da bih to isprobala. Iz mog iskustva je uvek isto. Jel da? Mhm. Onda znači može jogurt ili kiselo mlijeko. Kiselo mlijeko. Ali najlakše realno mlijeko sa malo tog proceđenog limuna i ostavite 10 minuta da odstoji.
I ono se, kao što ste videli, namerno sam ga tako lagano sipala, zgruša se i napravi. E. E sad, ovo je gotovo. Ukoliko ne želite da pravite dvobojan kuglov, može bukvalno samo ovaj bundeva ovako smeša, da se sipa i da se peče, najnormalnije. Ali mi ćemo ipak odvojiti polovinu i u polovinu staviti kakao i onda napraviti dvobojnu varijantu. To uvek, uglavnom, kad piše čokoladno, kad su ovakvi kolači u pitanju, ne podrazumeva čokoladu, nego čist kakao, nezaslađen. Ovo što ima kod nas da se kupi. Već smo jednom pričali na mom kanalu o kakao, što kvalitetniji kakao, to kvalitetniji i kolač koji pravite s njim. Ukoliko kakao nije dobar i nije kvalitetan, dobit ćete, prvo nećete dobiti lepu čokoladnu boju, nego ćete dobiti onu brownkastu boju kakao i neće baš nešto biti ni sam kolač lep, ali tako je kako je. Sad ćemo se truditi otprilike polovinu da odvojimo. Što kaže mama, za onu njenu crno-belu kolač, sve će na kraju biti isti kolač, pa sad ili ćemo imati malo više crnog, ili ćemo imati malo više bundeve. Nečak će biti, valjda sam polovinu odvojila. U ovu polovinu ću sipati kakao. Moram i njega da sejem, pod obavezno, jer ima grudvice. Ima grudvice i mora da se proseje, da ne bi bilo u kolaču grudvica. Kakao, prah, šećer, to su stvari koje se obavezno prosijavaju. S brašnom još možete i da većete. Imate li poverenja, hoćete li, nećete li, da li za kvasna testa ne mora da se seje, za ova bi trebalo da se proseje, ali prah, šećer, koji uglavnom ima grudvica, i kakao, kod njih je to obavezno. Sad ćemo ovo samo pomešati. E sad, pošto smo ovu polovinu dodali poprilično kaka, a bitno nam je da su konzistencije obe smese iste kad ih stavljamo u kalup, da se jednako ponašaju i da se jednako peku, zbog toga ćemo u ovaj deo sa kakaom dodati ovo malo buttermilka, znači te mlaćenice koju sam ostavila baš zbog ove situacije. Znači dodaćemo još ovde malo. Dodaćemo još malo praška za pecivo, jer jednostavno kakao je celu smesu onako učokoladio i otežao, pa da bi jednako kisla kao ova druga i da bi jednako rasla, mora još malo praška za pecivo, bukvalno malo, malo. Dopada ti se kako izgleda? Da, sad bi ga na kašiku pojela. E, drago mi je, valjda će biti lepo i u kalup. Ja, biće, bundeva i čokolada su spoje bukvalno iz raja. Samo što se ovde ne koristi toliko, ali ja prvi put kad sam probala, kad si ti napravila one brownije sa bundevom, bože dragi, nikad bolje nešto. Još to je lijepo bilo. Koliko je to dobro. Mogli smo i to praviti, vidiš? Vidiš, potpuno smo ga zaboravili. To mi je, ljubomorno čuvamo taj recept. Ja mislim da mi ne čuvamo ljubomorno ni jedan. Ne, da, bukvalno ništa ne čuvamo. Ni jedan recept. Biće, biće. Samo dođe na recept. Mi smo od onih koji dele recept. E, i sada evo, imamo dve posude. Sad ja samo malo da operem ruke i da raskračim ovo ovde da biste videli kako se ređa u kalup za kuglov. Rernu smo uključili da se greje, modu za kuglov ću da namažem puterom i to, pošto nemamo putera u smesama, ćemo ga onako pošteno namazati. Ovih modli za kuglov ima raznih oblika, od raznih materijala se pravi. To smo, kažem, isto malo pričali kad smo pravili carski kuglov. Najbolje su one keramičke, pa onda porcelanske i te. Ove metalne dolaze negde u sredinu, na kraju su silikoni, ali
najčešće i najlakše naći i kupiti su upravo ove metalne, tako da ih ne treba izbjegavati. Ima ih predivnih šara, raznih dubina i veličina i svega. Ako se odlučite da pravite, ono što uvek treba da vodite računa je kolika je vaša modla za kuglov, a kolika je mera, recept koji pravite. Jer on ne sme da pređe otprilike 3/4 visine, jer će da raste. I onda ako napunite modlu, onda će onda, onako bude ko pečurka, da ovako ode i neće imati ovaj lepu ovu rupu na sredini što treba da ide, ima i što je karakteristika svih kuglova. Tako da bolje napravite manju meru nego da vam kipi na sve strane. Možete ga posuti brašnom, ja to ne radim, jednostavno nisam ljubitelj i ne volim, tako da ga neću posuti brašnom, nego ćemo početi da sipamo. Sipamo otprilike ovako jednu kašiku ove smese, drugu kašiku crne smese, pa tako na izmence, jer pravimo nešto kao mramorni kuglov. Znači jednu bundevu, jednu čokoladu i onda ćemo u drugom redu na ove čokoladne sipati bundevu, a na bundevu čokoladni i time završiti. Sad gornji sloj. Ovde čokolada, ovde čokolada i ovde čokolada. A ovde između bundeva bit će bolje kašikom, čini mi se. E kada ovo sve ovako još dva sloja odradimo, onda ćemo uzeti nož, može i palet nož, može i klasičan nož i prošarati ovaj kuglov. Ono što je bitno da se uradi na kraju, to ćete videti, treba nož umočiti u istopljen puter, da bude namazan puterom, znači da bude puterast, i onda s njim proći kroz sredinu kuglova, da bi on, jer on kad raste u rerni, on će neminovno pući na sredini. I to je oznaka da je on u redu i da je dobar. E da bi mu u neku ruku rekli gde da pukne i da ne bi pukao gde ne treba, onda mu zbog toga nožem nacrtamo put. I pošto ovo nije klasičan kuglov mravorni, onda nije bitno da li je od gore crna smesa ili ova od bundeva. Kod klasičnog mramornog kuglova se trudimo da je i dole i gore žuta smesa. A ovde će biti kako ispadne, što bi rekli. Ovo se kod da moja mama pravi. Mnogo si mi neozbiljna. I si videla. Sve je nekako. Odbrinuti? Da. Evo imamo odobrenje od majke, kaže, sve je tako otprilike, odlično. Negde sam, što bi reklo, moje dete je na sredini odustala od pažljivog pravljenja šare. Ali neću odustati do kraja. Na kraju ću ipak sve uraditi kako treba. E sad ono što smo rekli, znači 2/3 visine modle. Ako imate onu veću modlu za kuglov, ima i onih što su i za pečenje torti, a imaju i dodatak ovaj za kuglov, onda može i veće mere. A ako imate ovako ove kod nas uobičajene i u neku ruku standardne, onda je ovo u redu. Ja sam jednom nisam pazila, dosta davno, nisam pazila na to šta pravim i koliko pravim. I onda sam u moj onaj božićni kalup za kuglov
stavila, bio je skoro pun. 3 dana sam posle regnu ribala. Jer je pola kuglova završilo na dnu rerne. Iscurio, a on neki, to je neki starinski bio, jako, jako stari recept, bečki iz 18. veka, valjda, ili tako nešto. Pa je sav nešto bio tečan i tako. Boga mi je bilo, spominjala sam Brzića onoliko, čiji je to bio recept. E sad opet malo da spremimo okruženje radno, pa da nastavimo dalje. I sad onaj kraj što smo pričali, nož treba da se stavi u puter, da se dobro namaže puterom. I onda nožem prođete kroz smesu da se napravi ona mermerna šara. Sad ovo može i ne mora, pošto smo i ovako ređali već šaru i bitno je da ne preterate sa ovim mešanjem, da ga ne bi ujednačili. Ali ono što je važno, sada kad smo završili ovaj deo, sad ću ja da uzmem drugi nož namazan puterom i sada ovako kroz sredinu ovde ovog uglova prođete nožem da to bude mesto gde će on da pukne kad bude rastao i gde će da bude ono mesto na kojem on raste, da ne bi se to dešavalo svuda po svoj smesi. I to treba da pukne? Pa on uvek naraste i uvek se rascveta na vrhu. Da. Samo što to uvek dođe na dno, jer on se ovako prevrne, onda se to ne vidi toliko, ali ovo je kao kontrolisano pucanje. Posebno kad je čvršće, ovo je sad dosta retka smesa, pa se ne vidi toliko, ali kad je čvršće, kad je ona kvasno testo, onda se baš jako vidi i onda je vrlo bitno da se ovo uradi sa puterom. I sad on ide u rernu da se peče. Peći će se na 180 stepeni bez ventilatora, 45 minuta do sat, to uvek zavisi od kalupa, od rerne, od svega ostalog. Gledat ćemo. Bitno je ona provera da izađe čačkalica čista ili ako je duboka modla pa čačkalicom ne možete, onda onaj štapić za ražnjić ubacite njega ili nož. Može i nož, ako vam nije žao noža. Oštrog uvrelo testo. Tako da proverit ćemo i to. Pa ćemo sve u opisu tačno napisati. I sad kad smo ga i zasekli, sve sad ide u rernu da se peče. Prošlo je skoro sat vremena da proverimo da li nam je pečen milihprot, pa ako jeste da ga vadimo iz rerne. Treba mu dati još koji minutić. Dodali smo još 5 minuta milihprotu, sad je pečen i sad ga vadimo. Gotovo. Evo ga. Puko tu gde smo ga zarezali. Dok se on malo hladi, pre nego što ga prevrnemo na tacnu, mora malo da se ohladi. Treba mu 15-20 minuta da stoji, da malo splasne i da ga lakše prevrnete. Mi ćemo napraviti preliv za njega. Znači, ne mora. On može ovako da se jede. Ali ako mu stavite glazuru od gore, onda ćete dobiti kolač koji može duže da ostane svež. Bez glazure on je lep danas i sutra, pošto nema putera u sebi, već preko sutra je malo sumnjiv. Morat ćete ga ili tostirati ili staviti pekmez. A ovako sa glazurom, glazura mu da, još malo vlage i onda može duže da stoji. Napravit ćemo glazuru od putera. da nije, da nema putera. Putera, šećera i mleka. Stavit ćemo prvo puter da se otopi. I malo da iz putera, ne samo da se otopi, nego da malo, nećemo ga baš ono praviti od njega gi, nego samo da malo ispari to, taj mlečni deo, da on nećemo ostaviti da se karamelizuje, da bude brown, ali neće biti ni daleko od toga. E, sad ćemo dodati šećer.
i mleko. I sad ćemo ga jedno 2 minuta kuvati. Aha, s ovog ne sme oko da se skine, inače odmah kipi napolje. Što je prelepa tekstura. Koristili smo žuti šećer i puter smo, kažemo, ono, skoro napravili brown puter od njega, da bi i ovo dobilo tu jesenju boju kao i bundeva, i sad ćemo ovo preliti preko prah šećera da bismo dobili glazuru. Sad ova glazura se umerava, kao i svaka ova glazura sa prah šećerom, malo prah šećera, malo tečnosti, dok ne dobijete konzistenciju koja vam treba. A nama treba tako da stoji po vrhu kuglofa i da onako blago pada sa strane. Dodat ćemo i malo arome vanile. I sad uzet ću žicu da ovo bolje umešam. Da, definitivno gusto. Još ćemo malo mleka dodati. Posle kad bude retko, dodat ćemo još malo suvog. O, prah šećer. Da, suvog rođe suvog bi, ja? Ne može. Ne ide. Još malo prah šećera, pa onda još malo mlijeka, pa tako, dok ne dobijemo gustinu koja nam treba. Nisam prosejala prah šećera. I sad imam grudvice. Ja mislim da je dobra konzistencija. Ali vidjet ćemo još kad budemo prebacivali na kuglov. E, sad ćemo kuglovu malo pripomoći. Pošto smo nestrpljivi da probamo. Da smo strpljivi, da smo sačekali pola sata, ne bi trebale rukavice, a ovako će trebati. Makar jedna. Evo ga. Prelepo. Savršenstvo. Odisija, hvala. Hvala, hvala. Ispao je besprekorno. Hvala. Jako sam srećna. Prelepo, izgleda baš stvarno. Ovo je za noć vešlica. Pravi noć vešlica. Sad da vidim. Još malo da ga razredim. Ja mislim da ovo pod je kovač, razredi se sam. Ja mislim što je super. Ajde. Imam podršku deteta i majke da će ovo biti dobro, pa sad ja volim kad ima preliva i unutra s unutrašnje strane kuglova, a ne samo sa spoljašnje onako je efektno i lepo se vidi, a sa unutrašnje onaj prava kad jedete efekt. Predivno. Savršno. Ko sa slike? Možeš ići u Karlovce da prodaje. Jes, možeš ići u Karlovce. Jao, hvala. Ovo mi je najveći kompliment kad mi je kuglov toliko dobar da mogu u Karlovce na festival kuglova. Da. Sad ga na unutra, sad je dosta. Napoli tako. To, unutra ga. Sad unutra da ga ima. Napoli. Ovo Tijanino, sa rupom. O, da. Znaš kako to na Instagramu sada rade? Napune ga do vrha ovako, i onda kaže se, ko ono, ako iz curi sve, i onda ga nazovu lava kolač. To je sad malo bora. Evo, boga mi, i moje će biti lava kolač. Moram ti to ili ne? Moram priznati, htela ja to ili ne, bit će. Predivno. E sad, dušo moja, ti si na redu.
I sad još naše majmunske hlebčiće sa jabukama i cimetom. Imamo ovdje asistenta koji nam priprema jabuke. Mama je ih oljuštila i sada ih secka u sitne kockice. Imamo Granny Smith i hvala lijepo. Imamo Granny Smith i jednu... Jedna je bila ovaj crveni delišes. Crveni delišes. Odlično. Ja sam testo umesila ovaj unapred, da bi nam nakislo na vreme. Umesila sam klasično brioš testo sa suvim kvasem. Znači, potopila sam suv kvasac u toplo mlijeko sa malo šećera i onda kada je on krenuo, sam ga dodala u brašno sa dva jajeta, malo soli i onda sam stavila da se mesi, nakon čega sam dodala puter i još malo brašna čisto da se pokupi lepo testo i ostavila ga na toplo da kisne i evo nas sada. Dobro? Besprekorno. Malo nam je prekislo testo, malo tuši čekalo šta da se radi. Sad ćemo mi njega lijepo da razvučemo i da napravimo gomilu kuglica punjenih jabukama od njega. I bit će to sve ok. Viš kako je lijepo sad kad si ga samo malo skružio. Sad ćemo onda ga razvučemo. Kako volim to testo. Kiselo? Predivno. Brioš. A brioš? Predivana i tekstura i ukus i sve. Jest. I prala koje je bukvalno za napraviti. Nada si ti rekla u videu koji je išao pre par dana na tvom kanalu da je ove... da je teško zeznuti. Ja znam dosta slučajeva gdje se ipak može zeznuti na neki čudovanče. Je, ja sam mislila vrlo je onako... što bi rekli Englezi, oprašta greške. Prašta, ali da greška. Smo se nagledali, ne uspjeli ih nagledati. To jest. Oni koji se zamršavaju. Prašta greške jer može da se premesi, može u mikseru da se umesi, možda bude malo tvrđe, malo mekše. Sve, na kraju sve ispadne dobro zato što ga drže u stvari puter jaja i daje mu ukus. I onda je sve ovo drugo onako. Ne moramo nikakav poseban oblik da ga razvučemo, zato što ćemo ga seckati u kockice. Tako da... Da, onda možeš svaku kockicu ovaj, još svaku malo kockicu. Razvući. Da, ako je trebalo u rukama. Mm. A, dosta? Dosta. Ovdje nam je malo debelo, ali to ćemo... Kad dođemo do toga... Sad ćemo ovako da ga iseckamo. I sad kad ćemo ga na otprilike ovako onako debljinu na štraftice. Opa! Ovo nam se malo ovako. I sada ovako kvadratiće. I sada ih punimo bundevama, mogli bismo da uredimo onu furu što sam ja prošle godine kačila na Instagram. Sa kanapčićima, pa da se naprave kao oblik bundevice. Ali, to je bilo slatko. To je bilo prasatko, da obasit ću vam ovdje video toga. Ali, ove, pošto pravimo s jabukicama, nima baš smisla. Sad ćemo ove naše jabukice da sipamo šećera. Ja ovdje imam smeđi šećer i beli pomešan. Sad ćemo mi to lijepo da pomešamo. I unutra ću da sipam cimeta, jednu kašikicu. Ovo je par vas pitalo prošli put kada je bilo odakle nam ovaj velika posuda cimeta, ovo je iz metroa. Čini dosta kašičica, a kašika je, da, to je već. To je neka kašičica? Da. Kašiku. Tablespoon. To ćemo ovako za u jabuke. A onda ćemo vidjeti da ćemo ovaj, kasnije dodati još. Pošto ćemo još umakati svaki hlebčić posebno u puter, pa u ovu mešavinu. A ovo nam je sad samo za punjenje. Ja, što se radujem, što volim cimet. Hehehe, jes. E,
Isekli smo naše testo, sada će da mi pomažu i baka i mama. Baka će da nam stavlja kašikicu ovih naših jabukica koje smo iscedili, malo smo ostavili da puste vodu od tog šećera. I sad nam baka slobodno ređe jednu po jednu kašikicu na svaki od ovih naših hlepčića. Ja mislim da će to biti dosta, vidjet ćemo da li možda možemo još više. Mama će da namaže prvo ovaj kalup, ređemo sve u kalup za kuglov. Mama će da ga namaže lepo puterom sa svih strana. Sad ćemo ovako da počnemo da ređamo kuglice. Ovako ćemo uzeti i ovako kuglicu. Uvrljamo je i možemo ih ređati. Ja volim da ih ovako štipnem sa jednog ćoška, drugog ćoška i onda ovako umoljam. Ako vam malo puknu, to nema veze uopšte. Znači, da se sad ovako. Jeste. Inače, se ovi hlepčići prave bez punjenja. Znači, samo se ređaju hlepčići, samo se ređa samo testo kao kuglice i onda se jabuke stave sa strane i od gore. I onda se to tako napravi, ali s obzirom da mi volimo da to bude punjeno, onda ćemo mi jedno i drugo da uradimo. Jedno nećemo jabuke zapravo sa strane ređati. Da bi moglo lakše i lepše da se jede. Mada ovo testo je toliko veliko da ćemo malo da mu... Da mu izbacimo. Ako budemo imali viška tijesta, mi ćemo naprijeti cimetrovnicu. Ah, još nešto malo s cimet. Ja jako volim ovako recepte, ali ne volim kad su previše hlebasti. Voliš kad su previše filasti. A ja da. Čekam da probam. Ja? Da. Pravila sam ove i slane. Ne znam da li se sećaš da si gledala video. A šta ide unutra šunke? Pa kao pica punjenje. Pa to bi bilo. Pa je moje, evo i na to se jako dopalo, pa onda ona pravila za svoj rođendan. To bi se meni dopalo. Kako se to zove? Majmunski hleb. Majmunski hleb se zove Bože. Zato što se tako jede. Jer ćemo ga sam ređati ove kuglice u ovaj kalup za kuglov. Dobro. I onda će oni tako zajedno da se ispeku. I onda se on jede tako što svako čupka po svoj hlepčić i onda to kao čupkanje deluje kao ove majmuni kad se trebe. Tako da je tako veselo nazvan majmunski hlepčić. Jo, pa to mi nisi trebala. Sad moraš da se osjećaš kao majmunče kada ga jedeš. Ne mislim da to. Sad ćeš da misliš. Može, ovo sve da se poređe. Ja, mali moj, što dobro napraviš to. Si vidio. Vidim. Ja mi je dobro uspelo testo. Divno ti je testo. Hvala. Svaka čast. Svaka čast. E, sada... Ustavljam puter pa ovo. Jeste, lepo vam je baka to objasnila. Znači sad idemo, umočimo ovako svaki hlepčić u puter. I onda u šećer i cimet, mešavinu. I ređemo u naš kalup. Kalup nije trebalo namazati. Namazala sam ja. Na početku. Dopada naziv. Jako mi se dopada naziv, još ono kad se drapaju. Da. Ama se setim čite. Čite? Ne znam ti jedna. Stavljaj prvo veći moment. Čita je bio u Tarzanu, znaš, majmun Tarzanu. I on tako popre se nadu, popre da se češaju. E? To je tako bilo ništa. Tako ćeš ti da jedeš ovaj hlepčić. Da. Probam. Isto tako. Ko čita. Neki prave sa brown šećerom, neki prave sa belim šećerom. Ja pravim mešavim. Uvek smešano, zato što svaki šećer doprinosi nešto i onda imam osjećaj kada je jedan ili drugi sam. Da fali ono drugo. Fali, da. Nije to to. Jako dobro izgleda. Slako gomboce. Da, slako gomboce baš. Mini gomboce. Taman i šećera dovoljno će biti, jel? Taman će biti, da. Ovo sada ćemo da ostavimo tako da kisne, još jednom. I onda ga pečemo i onda ćemo da ga izvrnemo i samo prelijemo sa prilivom od šećera i soka od jabuke. Još šećer? Izvrnemo. Vidi, ovo tamo nema više. Neću praviti ponovno. Pa koliko ima. Sad ćemo da stavimo foliju od gore, da ga stavimo još jednom na toplo mesto da nam naraste i onda ga pečemo. Nakislo nam je čak i malo previše, dobro da sam ga lijepo pritisnula da nije mogo više od ovog. I sada ćemo ga staviti
na 35 do 40 minuta, u rernu zagrejanu na 175 stepeni na donji, da li skažem do donji grejač, ne na donji grejač, nego sam žicu stavila na najnižu moguću poziciju, tako da sa srećom stavit ću ga na ovu depsiju za svaki slučaj ako bude nam curila karamelica. Da ne curi po rerni. Evo ga, predivno. Ostavili smo malo ove naše hlebčiće da se prohlade. Izgledaju super, malo izgledaju zagorelo od gore, ali to je zbog šećera i cimeta. I sada ćemo da ih prevrnemo na tacnu za služenje. Ja, što je li? Mm-hmm. Ova dva su nam nešto nestašno ispala. Ovi majmunski hlepčići izgledaju još lepše kada su u onom kalupu za kuglov koji je širi, a niži od ovog mog. Ali meni i ovi moji izgledaju lijepo, tako da ne smete vi ništa kažete, moraju i vama lijepo izgledaju. Sad ćemo da pripremimo priliv, to jest glazuru. Najjednostavniju moguću od šećera u prahu i obično se pravi sa mlekom, ali mi ćemo, pošto su ovi naši sa jabukicom, da iskoristimo sok od jabuke. Ja imam ovaj prirodni ili poluprirodni, što sam dobila na poklon, od sa salaša Zimnica. Tako da mislim da će nam to biti idealno, pošto u moje kući ne piju sokovi. Ali zato se kolači prave ko ludi. Ja inače nisam preveliki fan ovih glazura što su čist šećer u prahu i tečnost. Volim da tu ima krem sira i svega. Ali s obzirom da ove hlepčiće treba da jedemo rukama, ne bi nam odgovaralo da imamo onu debelu glazuru kako ja pravim za cimet rolnice. Jer bismo se jako umazali. A ova će biti idealna. Ostaje nam još samo da ga prelijemo. I to je to. Završili smo ga, ovo je sad spremno da se poslužuje. Možete, ovaj moj kalup je jako visok i ima jako malo ovu rupicu u sredini. Ako imate kalup koji ima malo veću rupicu, ono što ja uvek volim da uradim je da stavim unutra jednu čašicu ili nešto sa tim prelijevom ili sosom ili bilo čime, nečim za umakanje. U ovom jednom sam stvarno pravila slane i stavila sam ranč umak u sredinu i pošto nije mogao lepo da stane, ono je taman oku. Daban sam uspela da ga naguram i onda on propao dole i slomila mi se ovaj činica, tako da to ovaj put neću pokušavati. Uči se na greškama dok si živ, jel? Tako da vi ako imate veći kalup širi, vi onda stavite unutra i nešto za umakanje, a mi ćemo samo ovako. I to je to. Ostaje nam još da probamo sve tri naše jesenje poslastice i da glasamo da vidimo ko je najbolji. Evo nas, završile smo sve tri poslastice i sada dolazi svačiji omiljeni. Naš omiljen deo proba i vaš omiljen deo takmičenje i glasanje. Počet ćemo od bakinog, naravno. Ja. Ako ćeš da nam serviraš ti, da nam pokažeš kako to ide. Oću, oću. Ja sečem. Lepo se nože seče. Nije to baka nikad sekla nože. Nisam, to su oni vadili kašikom. Kašikom, da. Ali ne znam kako sade. I sad ću kašik. Aj kašik. Aj. Nekako mislim da će biti bolje i lepše. Pa prvo ne može lepo ni da se izvadi. Ajde, prvo ću meni, zato što nije lepo. Ajde. Ju, koliko sam žalostna, mi kipa. Ju. Bubo. Evo. Predivno. Ovo je moj kćeri. Sve se poraspadalo. Ovi pudingasi. Sve to treba da stoji, decu, bar jedan dan. Dosta, super. Ovi pudingasi. Ovo je moje unučići rođenoj. Ovi pudingasti dezerti meni postaju omiljeni, bukvalno. Ovi pudingasti kolače. Zato, tako kad se nešto naređa. Evo ga, konačno. Konačno ispalo. Bubo, ovo je tebi. Jel ti, Jani? To što se tako lepo ređe učinio, pa se servira meni prelepo. Eto.
Pogledaj ovo, žuto-belo, žuto-brown, žuto-brown. Savršenstvo. Da, probamo. Omiljena torta moje dece. Torta. Kad su bili mali. Da. Ja se iskreno uopšte ne sećam ovog crnog dela. Ja se sećam samo da je bilo žuto i žuto I brown i brown, samo ne voliko. Ne, da nije, ne seća se brown dela uopšte. Kremasto. Baš lepo. Da. Mogu bi biti malo slađe, ali mi se sviđa. Ja bih volila da ima duplo više ovog krema, ali to sam ja. Izbacila bi ovo su grožđe. Ja bih izbacila su grožđe. Ja bih ubacila moje? Još suvo grožđe i još žutog fila, još poslastičarskog, bar od jedno 2 litre mlijeka. Ali jako cool. Baš obožavam to što je tako na kašiku iz velike činije. Ne pravim nikada, a hoću da kupim one, onako onu staklenku sa nogicom, pa onako ravna, okrugla, ali onako ravno stoji. Da, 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 ko velika čaša. Pa da se ređaju kao ti slojevi, pa se to jede na kašiku. Ali ima su takve činije sa 3-4 nogice? Nema. Nema. Ja sam vidjela samo sa jednom nogicom, a to baš hoću da probam. Ti onu veliku ovaka, onako, ovako su bile male nogice, znači nisam koliko da nije. Ja to nisam nikad vidjela. To su te starinske. Jako se lijepo ovako napravim. E, a sad da probamo jesenji kuglov. Vidi mamin fondan kako stoji, gledaj. Nije to fondan, molim te. Šta je? Glazura. Glazura, kako divno stoji. Mi fondan ne volim, ali znamo fondan. Daj mi ovaj, daj mi tanjer, mama, molim te. Jao, što meni prvo? Evo, izvoli. Jao, kako lepo izgleda, gledaj ti, ja. Predivno. Dušica, ćeš čist tanjer. Neću. Dobar mi je ovaj. Šta se reći, što imamo i viljuške i kašike. Jami, kako je u slojevima i sve. Meni. A ukus, da probam. I sad ovaj lava efekt. Da bi probao. A evo ga, curi. Svako ko hoće, može da sebi dospe još. Da. Samo ovo viljuške. Lave. Još toplu. Jel da? Jako je lepo. Kako se lepo osjeti bundeva? Što li ko je slatko, majko Božja? Ja bih rekla da bundevu uopšte ne osjetim. Meni jako liči na one tvoje prelepe čokoladne mafine. One savršene francuske. Što sam ti ja prevodila. Što tu možda ima loš prevod. Sentimentalno. Savršeno je. Toliko je mekano, ne mogu da veru. Nisam nikad jela mekši kuglov. I predivan. Zapravo, nisam nikad jela mekan kuglov. Ali ovo je toliko lepo, savršeno. I čokolada stoji, iako nema čokolade. Predivno. Ma kakao, gledaj ovo kako je fino. Jako lepo je, znam. A bundeva i čokolada je tako dobar miks. Bože, drag. Jeste, jako je dobar spoj. I ono... Baš sam zadovoljna kako je ispalo. Ustima se napravi onako, kao čokolada se nekako rastopi, jel da? Kako baš kako mekano, onako malo žvačka, ali nije ni žvakao, nego onako lijepo. Kao krem se napravi ustima. Svaka čast. Prelepo. Hvala, hvala. Predivno, stvarno. Sad da probamo još bread. E, sad se pretvorite u moj munčiće i čupkajte. Ajde, prvo ti. Ja prvo. Pokaž kako to ide. Tako. Odvališ. Tako. Ceo jedan. Mam je ostalo malo. Ceo jedan. Nešto sam imam to kao pašljivo. Tu su najveći ovdje, tu smo te najveće ređali na početak. E, vidimo kako izgleda unutra. Dosta smo ga nafilovali, svako nam pazi. Izgleda fantastično i ukus je fantastičan. Slatko. Slatko! Tijana, slatko kao ti. Jo, Bože. Meni fali moj deo. Plače. Ja opet gledala sam ti, mama, ja. Je mi lepo tijesto? Divno. Mi je lepo tijesto uspio. Predivno. Baš je mekano. Toliko je meko i vazdušasto. I lepo. Lepo je nakislo i prvi i drugi put, pa se lepo odmorilo. Pa je onako... Bukvalno ono, najlepše cimet rolnice.
cimetrolice, pa još sa jabukama punjene, mislim. Mm-hmm. Ovo mi je, prvi put sam, sad moram priznati, probala jela buhtle umotane u cimet. Jako su lepe, jako. Mogu još jedno? Možeš koliko god hoćeš, naravno. Pečeste. I zapravo se jako lako pravi. Ja se isto, kao i većina moje generacije, jako bojim kiselih testa i stvarno ga izbegavam. Zapravo je bilo jako jednostavno. Pa da. 5 minuta, ono, jutros, dok sam čekala da mi se kafa napravi bukvalno u filter aparatu, sam ga zamesila i samo premesila. U mikseru, naravno. I premesila ga čisto da ga skružim i ostavila. I ovo ostalo ste gledali, bukvalno, jako jednostavno. A uspelo je. Kao da sam neka vrsna. Divno. Genetski nosiš to u sebi. Hvala, hvala. Kisela testa. Kisela testa nosiš genetski. Hvala na genetici. Malim. Kad je fino, sad ćeš biti musava. Jako je lepo. Ja sam oduševljena. Ja sam oduševljena svim. Jeste. Sva tri su prava jeste. Ja treba da kažem. Ne, da ti, izvolite. Zamisli sad ovako. Kobasice, šunke pa unutra u to testo, znaš, pa kad ono divota pa miriše, pa slatko. Ne može ovo u to testo. Ovo je toliko slatko da ja to ne mogu. U ovo testo ide šećera puno da bi išle kobasice unutra. Da. Ovde mogu kobasice. U to testo naređati šunke i kobasica. Slušaj, staviš ga isto u to testo, samo bez šećera. Samo malo šećera, čisto za klasac. I imaš. Pokazat ću ti video. Ima na mom kanalu baš video to. Majmunski hlepčić. Yes. E, to je hlepčić, mam. Taj je bio pravi, sa sirom, i onda se još i tegla sirom unutra, sa šunkicom Zame i to sve. U jednu meteš onaj mamin brij, u jedan staviš onaj plesni vid. Nadim što deda rekao. Kako je deda rekao? Gonzola? Gonzolu, da. Onda u jedno nasjeće. Četiri vrste sira je super ideja. Šta misliš? I još unutra bešamel sa sirom, da ima da se umače. Jeste, ja sam gledala, mislim, ranč. E, to ćemo drugi put ovo. Jako je sve lijepo, samo je toliko slatko da ja to više ne mogu. Ovo su, ja obično pravim uglavnom slano, na slano. Ovo. Da, isto to samo na slano. Uglavnom u pizza varijanti ili tako sa sirom ili ja nam sam pravila sa bilo čim, bukvalno. I uvek bude jako lepo. I onda još se umočim u puter sa belim lukom solju i svežim peršunom svaku tu kuglicu. Još bijele luka. Ja moram da zamišljam, ja sam najela do sad. 100 puta. Tako da, ovo je baš taj majmunski hlepčić. Ono. Ovo je za one sladokuse. Jeste, da, dosta smo ga onako ušićerili, još smo ga i pravili šećerom. Ne znaš koje je bolje. Idealno je, nije preterano, idealno. Još, mislim da je još ovo što je prelila još slatke. Jeste, ti jedi sredine gde je manje slatko. Da. Gde nije preliveno toliko. E, ja jedem ovo s čoškova. Još umačem ovo što je spalo. Da. Dobro, znači glasanje. Ti. Ja. Mama ja. Eto. Ali nije, zar ti nije tvoje najlepše to što je najmanje slatko? Jedino što je najmanje slatko. Vama nije slatko, a meni dovoljno. Da, dobro, ona treba bar jedan dan da ostoji, ali je to. Ja sam zadovoljna. Kako izgleda i kako sam. Obožavam, ja moram da pravim više tih desertu, čini i to toliko dobro. A to je da. Stvarno uzmeš tako jednu kašiku, onda jedeš iz činice ili iz kašiku. Može iz tašne, ona će posle lepo da se... A ne, ja volim iz činije da jedem, to mi je uvek najslađe. Pojedinačno. Jel vidiš kako se odvojila, znači ona će... Sad će to puding da pokupi. Njem tu pudinga. To je domaći puding. Ja poslaću švedski krem zovem puding. Jer je to pravi puding, a ono mi je instant puding. Da, tako je. Tako ima. Ti imamo? Koji ti je najbolji? Svi su mi najbolji. Uš, možda i neki. Ovo mi je onako... Tvoj kuglov? Sve mi je lepo, sve. I ovaj sa jabukama i ovaj sa ovaj, kuglov sa bundevom. Da. To su mi onako baš jesenji. Ovaj mamin jedem celog života pa mi je drag. Vraća me u detinjstvo, tako da... Eš čula to? Samo fali zelena činija. To je, da, to je moment koji jako nedostaje. Ima sam brinu. Sa ovaj... Moram nabaviti ovako. Zelena činija sa nožica. Nogica se ne sećam, ali boje se seća. To. Ali ti je najbolji?
Moraš ga pogasiti za jedan. Kuglov? Kuglov. I ja ću isto reći da mi je najbolji kuglov. Ja generalno obožavam bundevu, bundevu s čokoladom volim još više. Ova dva su mi prelepa, ja ću ih sva tri bokom sljedećih 5 dana. I vrlo rado. Ali da, mislim da mi je kuglov ovdje onako... Tematski potrefljen. On može... Pre svega tematski potrefljen, ja sam toliki fan te bundeve, meni je bundeva. On može da ide... Može sezonu bundeva, tako da... On može da ide u Karlovce. E, odlično. Može da ide u Karlovce. A malo da mi ispadne ovaj moj. Nemoj da ti ispadne bundeva. To mi je mama kupila. Plastik. Zato što ja jako volim, ne znam ništa, iskreno. Ali obožavam ga i sve mi u bundevama. Ja plačem kad prođe jesen, jesen je moja sezona savršena. I, to je to. Da. Hvala vam puno što ste nas gledali. Pišite nam u komentarima kao i uvek šta biste još volili da vidite od tri generacije. Vidimo se sljedeće nedelje sa doručkom kod bake. Jedan bake na doručak. Kod bake da. Na doručak da dođete. Jedan malo drugačiji video. Nadam se da će vam se dopasti. Tačnije, ja sam prilično sigurna da će vam se nema dopasti. Nema tri vrste. Nema tri vrste. Idemo kod bake na doručak. Doručak. To je to. Vi razmišljate šta će biti. Vidjet ćete svakog sljedeće nedelje. Ali imate još nešto da im poručite? Samo da ih pozdravimo puno, puno. Da uživaju jeseni. Silno su te nahvalili kako si prošli put odjavila video. Javno. Kao prava influencerka. Stala iza i ne rekla doviđenja. Između stale. Ono što sam rekla. Što se tako stale. Dragi moji. Da, da. Ja Bož. Ja Bože, ja neki put ne osjetim da se snimam. Ne osjetim ni sad. Ja sam kod moje dece i pričam. Ali savršeno to radiš. E, vidiš, to je isto ta genetika. Koja se tek pokazala kod mene zbog tehnologije. Da, da, da. Napred kod tehnologije je došlo. Novu generaciju. Bojite se, čujte se i kao i uvijek ostanite debeli. Ćao! Pozdrav. Ja bih pozdravila moje Sivčane Plavšići. Pozdrav!